Još uvek savest naših vozača nije na dovoljno visokom nivou, nažalost, i pored novih zakona o bezbednosti saobraćaja i pored teških saobraćajnih nesreća koje se dešavaju, još uvek nismo dovoljno savesni da proverimo ispravnost naših vozila. Znate, kod nas dođu vozači koji sumnjaju na nešto, a recimo malo ih dođe, 100-120 vozača dođe u tih 7 dana koliko traje provera. Mi u toku godine smo imali negde oko 250-300 provera i uglavnom je nešto nedostajalo na automobilima. Znači, oni koji su sumnjali. A sad možete misliti, od njih koji su sumnjali, preko 30% je neispravne kočice i upravljački mehanizam. A šta je sa onima koji se nisu pojavili?